ispričaj nam malo ono poslije, kad si krenuo, koja je bila godina i kako je... 89. sam počeo da radim ovaj posao i se bavim ovaj posao. Dobro. Radili smo nas dvojica, sad nas ima četvora. Svo ovo vreme nisam se nalazio samo na ovoj lokaciji, nalazio sam se na drugoj lokaciji. Zadnje 4 godine sam na ovom. Na ovoj adresi, gdje se sad nalazi. Imamo prilično lepo posla, radimo za osiguranje i privatnim firmama. Znači, sve. To je što se tiče toga. Kaži mi, posljednje vreme se jako puno priča o nekim novim farbama, hoćete, ali imate nameru da usvajate tu ili, ili možete objasniti o čemu se od prilike radi, ili znaš? Pa to su u principu vodene boje koje se rade zadnji par godina na zapadu, a to su sad počeli i kod nas raditi. Doduše u manjem obimu, ali počinju kod nas. To znači da u neko novije vreme ćemo morati i mi svi da pređemo na te vodene boje. Znači vi u suštini sad trenutno istražujete i čitate šta sve mora? Da. Mi radimo manje popravke sa tim vodenim bojama, jer tu malo je proces malo drugačiji, malo alati, malo sve, dok se to sad pribavi, za sad manje mogu. Kakav je izbor tih farbi sada, s obzirom da su ovdje navikli na akrilne, u odnosu na te koje su na vodenoj bazi? Pa na vodenoj bazi je malo bolje, malo veća paleta tih proizvoda, tako da će biti mnogo lakše što se tiče kontrole boja, nijansi i toga sve. Ja imam jedno pitanje, do sada sam svašta vidio, ali prvi put vidim ovako farbaru. Zašto mora baš ovako da bude? Pa pazite, mi kad smo počeli da radimo, jedina cilj je bio da se bavimo profesionalno. Znači, za profesionalno treba profesionalni uslovi, treba profesionalna komora, kao što je recimo ova, jedna od komora. Komora je SUA, Saikova je komora i vidjet ćete posle. Ima turbulenciju jako veliku, mnogo je čistije, rad unutra zdraviji za okolinu, ali zdraviji po samog uopšte za obavljanje posla. Mislim da komora je jako bitna stvar u celoj priči. Znači, jeste skupanje investicije, ali vrlo se brzo isplati ta investicija. To se i što se tiče zdravlja, a i što se tiče uopšte okolina, ne zagađuje i tako.